Dobar dan, dragi gledalci i drage gledateljke. Dobar dan i dobrodošli. Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju u kojoj svako po nešto može da nauči. Ručak na lepe oči. Dakle, od kad je krenuo da mi se kvari jugić, redovno se družim sa Milutinom. To je takav majstor. Znači, Milutin može deo od kamiona da ubaci deo od automobila i ništa da ne fali. Čak može da ubaci deo od veš mašine, kakav je to majstor. Jednom Eskimu, bre, čovek iz Eskimskog predstavništva, ovde kod nas lik, ne odgovara mu klima. Milutin mu je od fena za kosu i frižidera napravio klima uređaj. Kakav je to majstor. Uglavnom, pokvari se meni jugić. Ma mislim, mogu sam ja da vozim i džipa ili Porschea. Ma nudili mi ljudi, bre, nego neću, bre, da menjam imidž pod stare dane. Ja sam, bre, čovjek patriota, kak' vozim ti ja jugić. Ali nešto se pokvarilo u volanu. Teško mi da okrećem onaj volan, kao da teram neki ruski kamion, bre. Ne mogu da okrenem, ili teško, baš. Dobio sam, bre, neke mišiće za koje nisam ni znao da postoje. Kao u teretanu da sam išao, sve me boli. Kaže Milutin, ovo, ma čas posla, daj mi da popijemo po jedno pićence. I sad ne smijem da ga odbijem, jer znam, zadnji put kad sam ga odbio, stavio mi auto kod njega 2-3 meseca. Uglavnom, dok ja jedno, Milutin pocepa 3 pića. Uglavnom, krenem nešto prčka po autu, posle 2 minuta izlazi on ispod kola, kaže burazeru, samo piči, ima ti ide auto, ko formula. Ja pomislim, super, stižem na vreme, sedam u kola, zaletim se ja malo da ga ono isprobam. I na prvoj krivini, ja u levo, auto u desno, ja u desno, auto u levo. Jao, Milutine, probio sam neku živu ogradu. Krenuo da gazim neko cveće, ono cveća koliko hoćeš. Gazim ti ja te zumbule, lale, na kočnicu, ma celu botaničku baštu sam izgazio i stajem tik ispred jedne devojke. Lepa cura, onako uplašila se, gleda ona mene, gledam ja nju. Gledamo se tako, ja izlazim iz onih kola. Rekao, izvinite, molim vas, platit ću štetu, platit ću šta god treba. Ona kaže, bori se, sve je u redu, sredit ćemo to. Zove se Marija i bavi se pejzažnom arhitekturom. I pozvao sam je kod mene da joj se nekako odužim za to cveće. Mislim, žao mi je, karijeru sam je uništio. Uglavnom, za Mariju ima da napravim valjuške u džemu od crvenog luka. Dakle, šta mi treba? Neslani sir, spanać, majčina dušica, nana i crveni luk. Tu me čekaj. Spanać. Rekao mi je čača da se ne vraćam bez spanača. Ovako, uključit ćemo da se zagreje voda u loncu. Onda tiganj ćemo da uključimo da se greje. Da vam pokažem kako se prave valjušci u džemu od crvenog luka. To jest, kako se pravi džem od crvenog luka. Dakle, ovako, iseći ćemo luk za početak. Još luka. Hvala.
Malo ćemo da promešamo. Dodat ćemo malo soli. Tako. Malo bibera. Vino. Šećer. Cuka. M, E, D. Ajde, ajde. Ajde, medo, ajde. Tako. Dok se to lepo krčka, mi ćemo da sredimo valjuške. Ovako, u sir neslan, švapski. Ubacujemo spanać, malo mente, majčine dušice. Tako. I jedno jaje. To ćemo sve da promešamo. Ako nam masa bude previše retka, možemo da dodamo i prezle. Lepše je kad je priroda. Dakle, morat ćemo da ubacimo malo prezli, da bi masa bila još malo gušća. Tako. Tako. I dodat ćemo malo vode. Za valjuške. Znači, voda ne treba da bude vrela, ne sme da ključa kad budu valjušci unutra upadali. Pravimo ovako neki valjkast oblik. Ko kako voli. Sačekat ćemo da se valjčići skuvaju, da se stegnu. Znači, valjušcima morate da svirate, zato što onda budu mnogo mekši, mnogo ukusniji. I posle jedno 7-8 minuta, znači, odaberete jednu lepu pesmu, oni su spremni. Nežno ih vadimo, da se ne raspadnu. Odsedimo ih na jednom salvetu od vode i pripremamo da serviramo. Tiganj smo isključili, džem je spreman. Uzmimo ovako, recimo, po dva lista rukole. Ako poređamo. Džem. Serviramo na sredinu tiganja. Ovaj, pardon, tanjira. Ovako. Znači, osim što će da bude ukusno, mora i lepo da izgleda. Dakle, da ponovimo šta smo imali. Neslani sir, spanać, majčina dušica, nana i crveni luk. A sada, Marija.
Ćao, Marija. Ćao. Kako si? Dobro, ti? Fenomenalno. Izvolite. Hvala. Izvoli, Marija. Hvala. Hoćeš nešto da popiješ? Može, pivo. Može, pivce. Lepo ti ono cveće ispred sam, možda što je veštačko. Baš pravi veštak. A, pa dobro, to ti provaljuješ, zato što si stručnjak. Inače, lepo izgleda, mislim. Lepše je kad je prirodno. Misliš da nabavim prirodno, jel da? Pa da. Malo da se trudiš oko njega. Da. Morat ću to da uradim. Morat ćeš? Ne, ovo mi lakše, znaš. Ovaj, samo stoji, ne moraš da ga zalivaš, ne moraš ništa, ono, samo obrišeš prašinu sve na vreme i to je to. E, samo sekundu, meze malo da donesem za početak. Ti si se baš potrudio. A, ja šta? Ja se baš trudim. Evo, izvoli. Posluži se slobodno. Hranom ili pivom? Šta više voliš? I evo, to su valjušci u džemu. Nadam se da će ti se dopasti. E pa, živjeli? Živjeli. Živjeli me srce. A, dobro. Dobro je. A reci mi, šta ti još radiš? Studiraš uglavnom? Studiram uglavnom, da. Ti završaš tu, kako se to zove? Pejzažna arhitektura, da. Da. Pa to je baš lepo, vidiš, ja imam sve ove plastično cveće. To mi je nekako lakše, znaš, ali shvatio sam, treba malo više se posvetim tom pravom. To je baš živo biće, to treba zalivati, treba negovati, ne samo obišiš prašinu. Voleti, pričati, pevati. Pazi, ja svako jutro kad se probudim, ono, imam neki bre ružan pogled, stavio sam neku tapiseriju, trebalo bi stavim neko cveće. Sam mislio možda ti da mi pomogneš u izboru, ovaj, baš ono, u spavaćoj sobi, znaš, da sredimo malo to, znaš, da stavimo neko cveće, a ti da mi kažeš samo gde to, kako da namestimo. Baš u spavaćoj sobi, misliš? Baš u spavaćoj sobi. Zanima te baš... Kad ustanem iz kreveta, znaš to. Unutrašnja dekoracija, jel? Unutrašnja. To te baš zanima. Da. Baš onako dekoracija kreveta, jel da? Da, da, kako znaš? Ne mogu da ti pomognem u te unutrašnje dekoracije. Moram da idem. Ćao. Marija, nisam mislio ništa loše. Nemoj pogrešno da me shvatiš samo. A kafica? Ode, Marija. Ani kaficu nismo stigli da popijemo. Ma kako cveće? Ma zalivam ja i ove moje plastikanere. Ponekad. Ali... s pivom. Ja ne mogu da se zadovoljim. I can't get no